Nastavljamo naš jutarnji program, dragi prijatelji, ali u svakom času jesmo tu, tu su moje gošće, ali pozivam vas 415-07-03, ukoliko postoji neki problem, samo izvolite, podelite sa nama, pokušamo da rešimo zajedno, a možemo. Druga stvar, podsjećamo još jednom, dobro su došli pozdravi svima koji slave, jer je danas Sveti Olimpije, to je jedna stvar. I druga stvar, danas i treća tema u jutru koju smo nekako nametnuli, u stvari predložili, to je Svetski dan borbe protiv korupcije, pa kako i na koji način izboriti se sa tom pošasti koja razjeda naše društvo po svim osnovama. Ta pitanja ostaju, ali svakako i tokom razgovora koji sledi ovde u studiju, možete na tu temu da se uključite u program, a govorit ćemo o novogodišnjem programu za naše mlade, za svu dečicu koja su angažovana po raznim sekcijama u Dečijem centru u Nišu. Sa velikim zadovoljstvom pozdravim moje gošće, novu direktorku Sandru Petrović. Petković. Dobro jutro, gospođo Petković. Dobro jutro. Sa nama je umetnički direktor Nataša Klepić. Dobro jutro. Da li se mi spremamo za novu godinu? Da li pakujemo lagano pakitiće, Sandra, ili ne? Spremamo neki program? Pre nego što budemo spakovali pakitiće, nešto što prethodi novogodišnjim predstavama je novogodišnji bazar, zakazan za 18. decembar, znači dan uoči slave Svetog Nikole, i mi smo tu pokušali da nađemo spono i da povežemo Svetog Nikolu i Deda Mraza i da ostanemo negde u duhu naše tradicije, pa su polaznici naših sekcija pripremili sa svojim nastavnicima, vaspitačima novogodišnji bazar, odnosno ukrase koje ćemo na tom bazaru prodavati, odnosno roditelji će ih otkupljivati za neki slatkiš ili sredstva za higijenu koje su kasnije namenjena deci iz ustanove Mara, i to je prva novogodišnja naša predstava koja je donatorskog karaktera. Biće 21. decembra u Dečijem centru održana predstava, znači mi ćemo tu humanitarnog karaktera podeliti te pakitiće koje su naši polaznici, deci darovali. Ustanova Mara je naša komšijska ustanova i to je negde tradicija od prošle godine, da prosto pomožemo i toj deci i da se uvek da jedan akcenat i deci posebnim socijalnim potrebama. Jeste poseban moment, ono, i darivanje, i bio to Deda Mraz, bio to Sveti Nikola ili Božić Bata, povežemo našu tradiciju sa ovim novim tendencijama svetskim i da pokažemo tu humanu notu, jer svi ti praznici na neki način i imaju mnogo veći smisao ako nekoga darujemo. Tako je, to se odnosi na nekakvo povezivanje, na vraćanje matici, tradiciji, porodici, komšijskim odnosima, i ono na čemu Dečiji centar je uvek insistirao i gde će se kretati naš dalje razvoj i put, znači insistiranju na tim nekako, da kažem, možda zanemarenim vrednostima, brzinom života, velikim obavezama koje roditelji imaju, pa prosto da Dečiji centar kao gradska ustanova, budžetska ustanova opravda i neki svoj razlog postoji. Sve, ispunimo i tu misiju, a to je jako lepo. Pozivamo građane, dakle 18. decembra se sprema taj bal, pozivamo ljude koji bi bili spremni da nešto daruju, da se priključe, ili tako? Tako je, 18. tačno u podne, pošto je već tog dana prvo počinje ono predslava, ili tako? Tako je, pa da jednostavno mi otvorimo na taj način i dočekamo Svetog Nikolu i Deda Mraz. Sjajno. Nataša, kako smo zamislili taj program? Budući da ste umetnički direktor, pretpostavljam da ste kreirali taj program. Šta nas očekuje? Pa ovako, za početak, polaznici naših sekcija, to su vi najmlađi iz igraonica, oni će spremiti novogodišnji program koji će prethoditi tom bazaru. Inače, zamišljeno je da se to odigra u holu Dečijeg centra, gde ćemo da napravimo kao male tezge, gde će ti mališani prodavati svojim roditeljima, rođacima, batama, sekama sve te ukrase, čestitke i sve ono što su pravili povodom nove godine. Tako da to će biti vrlo interesantno kako za njih, tako i za nas. Znači, prodajnog karaktera, tezgice male, bazar, je li tako? Tako, a bal će kasnije da bude, odnosno program. Da. Dakle, novogodišnji bazar, 18. tačno u podne, dragi prijatelji, ajmo da postavimo Dečiji centar u Čairu, nema
ko ne zna gde se to nalazi, u holu. Kupovinom svake sitnice učinit ćemo dobro nekim ljudima kojima je pomoć preko potrebna. Rekli smo da je kupovina, znači donacija u vidu sredstva za higijenu ili slatkiše. Znači, ne novcem, nego... A, tako, znači. Ulaznica zapravo. Ono da bude čisto, je li tako? Sve je čisto i... Tako. Lepo. E, drugi deo program, pretpostavljam, dakle, posle tog bazara odlazimo i predajemo, jel da... Tako je, doći će deca iz ustanove Mara kod nas na novogodišnju predstavu, koja je i prva u nizu. To su dve, ove godine imamo dve predstave, predstave su komercijalnog karaktera, jedna je predstava koja izvodi dečije pozorište dečijeg centra, a druga predstava koja se igra je omladinsko pozorište Treća polovina, naši saradnici na mnogim projektima. I misli da vežbaju kod vas, tako? Tako je, sjajno. Koriste naš prostor. Svaka vam čast za prihvat tih sjajnih ljudi. Pa negde, mislim, i dečiji centar mora da brine o svoj deci, grada Niša, prosto mi smo tu, svi znaju gde je dečiji centar, mnogi generacije Nišija su prošle kroz dečiji centar kao dece, pa evo sad im se pruže prilika i kao mladinci da mogu i kroz pozorište Treća polovina i kroz neke druge naše sekcije da jednostavno provode svoje vreme u dečijem centru, a onda dalje... Samo trenutno tu malo da zastanemo, da nije reč možda o predstavi Kraljić Marko, tajni agent 001. Tu premijeru su oni imali nedavno. Upravo zbog toga pita. Tako je, to je bila premijera, to je predstava koja je spremana u dečijem centru, znači uz našu pomoć. Sjajno je prošlo. Jeste, bilo je jako lepo, a ovo je novogodišnja predstava. Novogodišnja, znači posebna predstava. Tako je, posebna. Izvini, koja se zove Novogodišnja kabariška. Tako da je to jedan musical u okviru kojeg su stihovi naših raznih pesnika za decu i vrlo prilagođeno za decu od najmanjeg uzrasta pa sve do nekih tinejdžerskih dana. Znači, posebna priča, bili su vredni svaki čas. E, to je komercijalna predstava, tako? To znači ponovo svako ko želi da dođe. Radimo za sindikate, znači radimo za sve ustanove u našem gradu, odnosno sindikalne organizacije u okviru tih ustanova koje mogu da dođu i da zakupe tu predstavu i mi onda pomažemo da dečica dočekaju Deda Mraza i da prime svoje paketiće. Epa, to je lepo. Idemo dalje. Dalje, ono što bih ja sad htela da kažem dalje ili najprije jeste da ja ovim putem pozivam sva javna preduzeća, ustanove i društveno odgovorne kompanije da dođu i da odgledaju tu našu predstavu kako bi na neki način ulepšali početak nove godine deci, ali i pomogli ustanovi Dečiji centar koji je u ovom momentu već malo duže traje momenate, ali u nekoj teškoj situaciji materijalnoj, pa bi na taj način i ustanova negde pronašla rešenje, deo rešenja za svoje probleme. Da, a ovo je zgodna prilika. I ono što kažemo, društveno odgovorne kompanije, javna preduzeća i svako pomalo bit će dovoljno paketiće, je li tako? Tako je, da sačuvamo centar deci i da vratimo decu centru. A kada je u planu ta novogodišnja predstava i uopšte taj novogodišnji program? Pred novu godinu, je li tako? Da, mi krećemo od 21. decembra, svakog dana posle podne. Planirane su po dve predstave. Inače, od prošle godine radimo po dve predstave novogodišnje. Znači, jedna je ova koju radi Treća polovina. Oni su, znači, naši saradnici, a inače i naša kuća tradicionalno već 20 godina sprema novogodišnju predstavu. To je Dečije omladinsko pozorište koje vodi koleginica Olja Rašić i oni rade predstavu dve novogodišnje jelke, tako da mogu dve predstave da se vide u centru vezano za novu godinu i vezano za taj komercijalni program. E dobro, kada je reč o Dečijem centru, ajde u nekoliko rečenica, koliko je naših mališana, koliko je dece po sekcijama trenutno aktivno u Dečijem centru? Pa mi stalnih polaznika u svakom trenutku imamo nekih 350 do 400, što se broja tiče. Međutim... Može li to više? Pa mora više, kao prvo. A drugo, to nije konačan broj, zato što je puno dece koja dođu na kraće vreme. Ja pričam o stalnim polaznicima koji budu tu čitave godine. Međutim, kroz sve naše programe, recimo, nedavno smo imali jednu lepu akciju, druženje sa pesnicima,
gde je čitava, svi razredi, niži razredi škole Ratko Vukićević bili su naši gosti i prošli su kroz taj program, tako da je korisnika naših programa i naših usluga daleko veće od onog broja stalnih članova. Znači, to treba razdvojiti. Jer stalni članovi su oni koji pohađaju nastavu, koji dolaze dva puta nedeljno ili svakog dana ili već prema svom ustaljenom rasporedu, a korisnici naših usluga su sva deca grada. Da, rekao sam sada da mora taj broj da bude veći, jer ako decu od malih nogu ne usmeravamo ka nekim kreativnim, pozitivnim, dobrim stvarima, postavlja se pitanje te budućnosti, vrlo često se postavlja budućnost i ono, kuda ide ta omladina. Generalno, veći deo omladine ide u dobrom pravcu, ali sve bi bilo mnogo bolje kada bi to vreme provodili u druženju sa svojim vršnjacima, učili neke stvari nego da učimo neke pogane stvari na, nažalost, i na tim globalnim mrežama. Tako je, upravo tako, i kao pedagog i kao zaposleni u tom kolektivu pre ovog imenovanja i kao roditelj mogu da kažem iz svog ličnog iskustva da ako tražimo kulturnog i obrazovanog čoveka, mi moramo krenuti od kulturnog i obrazovanog deteta, jer je onda kasno, znači ne možemo razvijati čoveka, što se kaže u narodu, drvo se savija dok je mlad. Bravo! Tako da u vezi sa tim, Dečiji centar u pregovorima smo za vraćanje prostora na bulevaru Nemanjića 85, koji je duži niz godina bio naš, ali u momentu blokade i neke teške materijalne situacije mi smo morali da taj prostor prosto vratimo gradu, jer nismo bili u finansijskoj uopšte u poziciji da to isplaćujemo i dodržamo, tako da od 1. januara i to je jedna novina, novi stari prostor i igraonica Naša radost, bulevar Nemanjića 85. Pa gde to tačno dođe? Ja ne znam. To tačno dođe... Zadnja zona, zona 1. Zona 2. Zona 2 je na kraju. Da, tako je. Tako, znači, bulevar Nemanjića. Naši stari korisnici već imamo interesovanje, imali smo taj prostor i uvek bio popularan, s tim kažem što nisu bili prosto uslovi da mi taj prostor zadržimo, ali kažem od 1. januara ćemo i taj prostor vratiti, pa će onda moći ćemo da radimo ne samo kroz igraonice koja se tamo odvijala svakoga dana u prepodnevnim časovima, već će i neke druge sekcije, možda i neke nove sekcije u zavisnosti od mogućnosti. Ali interesovanje dece. Dakle, Sandra, znate što, čuli smo prvi cilj novog menadžmenta, novog rukovodstva Dečijeg centra, a to je još jedan prostor za učenje dece, dakle, da oživimo stari novi prostor na bulevaru Nemanjića u zoni 2. Pored prostora koji imamo u školi u Brzom Brodu i tamo imamo igraonicu, svakodnevnu igraonicu, znači u prepodnevnim časovima do negde jedan, pola jedan, tako, to je na neki način i za tu decu kojima je Dečiji centar daleko, mislim na matičnu kuću u 9. brigade u srcu Čaira, tako da i tamo imamo taj prostor i to nije nešto novo, to je već godinama unazad, ali kažem, novina je vraćanje... Oprostite, molim vas, mikrofonija. Izvolite. Novina je vraćanje tog prostora Dečijem centru, tako da je to, negde smo i radili na tome da, pa ovim putem pozivam i zainteresovane roditelje, 514-748 mogu detaljnije da se informišu kada će to početi i kako će se nastava odvijeti. Ono što bih ja još htela da kažem, kada govorimo o spoju tradicije, kulturne baštine, pravoslavlju i nekakvim modernim svetskim tendencijama i približavanju našem, jer negde čitava država hrli ka tom nekakvom ujedinjenju i približavanju zapadnom svetu, jeste da ipak mi držimo korak sa tradicijom i htjela bih da najavim i božićni turnir u šahu, koji je naša tradicionalna manifestacija i koja se održava u oči Božića. Znači, naš saradnik Dragan Živić, čiji su polaznici sekcije osvojili prestižne nagrade na svim evropskim turnirima, imamo i šampione, prva mesta, druga mesta, treća, znači ne bih sad da izdvojim neko dete ili neku nagradu, prosto more nagrada koje je Dragan Živić doneo Dečijem centru, pa prosto eto i tu pozivamo
decu da dođu, da vide, da možda im se neka sekcija dopadne, odnosno prvenstveno ta sekcija gde će prisustovati tom božićnom turniru u šahu, a u oči Božića pripremamo još jednu akciju, otprilike neki tradicionalni mjuzikl ili kako bismo to mogli drugačije, još nisam baš potpuno upoznata sa... Vezano za Božić i za obeležavanje Božića. Evo, Nataša će o tom umjetničkom programu koji se sprema za Novu godinu i za Božićne praznike, ali i u buduće. Šta je ono cilj i u kom pravcu ide ta tendencija? Pa tendencija ide uvek u tom pravcu da deci omogućimo da budu deo mnogih programa, da se na taj način oslobađaju treme, da se pronađu u nekim, da su to muzičke sekcije, da su to neka dramska ostvarenja, da li će da dođu da uče neki jezik ili da igraju šah, svejedno. Znači, cilj je da slobodno vreme dece osmislimo na što bolji način. Takođe imamo vrlo interesantnu likovnu sekciju u okviru koje postoji radionica za izradu nakita, tako da zaista imamo veliki broj budućih hobija te dece, a možda čak i nekog zanimanja. I praktično i korisno. Da. I da se malo edukujemo, i da se družimo, da socijalizujemo ono što bi se reklo, ali i da stvaramo nešto što bi moglo da bude proizvod, nešto od čega bi moglo da bude i te materijalne koristi. Tako i ono što je osnovna delatnost ustanove Dečiji centar je osmišljavanje slobodnog vremena deci. I mi smo time sve rekli. Ustanova postoji 67-8 godina, otprilike 31. decembra je, oktobra, pardon, je naša godišnjica. Kažem, pa naš osnovni cilj se nikada nije menjao. Ne lazili smo na teškoće, imali problema, izlazili iz njih, ali jako bitno je da sačuvamo tu kuću, kao što sam rekla, deci ovog grada i da jednostavno ulažemo u budućnost. A to je jedini ispravni put ulaganja u decu radi budućnost. To ste lepo rekli, ulažemo u budućnost, ali malo pre rekao ste i sa finansijskim problemima koji su nas pritisli i koji nas guše. Tako. Možemo li iz tih finansijskih problema da izađemo? Moramo. Šta je problem najveći, Sandra, sada, trenutno? Pa, najveći problem trenutno, moram da kažem tako, račun ustanove je deblokiran. Znači, ovom prilikom bih zahvalila čelnicima grada i skupštini grada, koji je negde i naš osnivač, što su nas sagledali i rešili taj prvi problem da ustanova ne bude više paralisana. Ja smo u jednom momentu ostali bez nekakvih, da ne govorimo o osnovnim sredstvima za rad, to je nešto što uvek fali, novca nikada dosta, ali prosto pretilo nam je isključenje struje, električne energije, utuženja raznih. Tako je. To jeste veliki problem. Račun jeste deblokiran, ali su dugovanja ostala, još neka, u pitanju su dugovanja koje su negde predviđene i sobstvenih sredstava i sredstava budžeta i ona nisu zanemarljiva. Tu su i sudski sporovi, tako da koja je nažalost Dečiji centar u proteklom periodu svaki spor izgubio. Ali ja se nadam da se tako... I sad se pitam, kako je to moguće svaki spor da se izgubi? Mislim, nisam sigurna da li... To su pitanja koje zahtevaju odgovore. Tako. Ajde, kaže, svaki spor da se izgubi, pa zašto se ulazilo u tu sporove ako unapred znaš da će da izgubiš? Pretpostavljam da svi ti problemima u kojima grcate, nisam srećan što sve ovo čujem, jer jedna ustanova koja bi trebalo da edukuje decu, da, što vi kažete, upotpuni njihovo slobodno vreme, da od njih pravi ljude, nisam srećan kada čujem da takva ustanova grca u takvim dugovima. No, to ne sme da umanji entuzijazam te ustanove i ono, ka stremljenju, ka nekim ciljevima. Pored svih ovih problema, znači mi čitavo leto smo imali problem sa primanjem plata i tako dalje, međutim mi nijednog trenutka nismo stali, čitavo leto je išao letnji program, školsku godinu smo počeli sasvim normalno i to bez ikakvih sredstava za rad, znači ništa nismo bili u mogućnosti ništa da kupimo, niti bojice, niti
papir čak, niti znači ništa, ali što kažete, uz entuzijazam i jednostavno svi mi volimo taj centar i volimo tu decu i jednostavno nijednog trenutka nismo stali. Dakle, bit će paketić. Da rezimiramo na kraju još jedno. 18. bazar u holu dečijeg centra. Dragi prijatelji, sratite. Poneste nešto iz drugstora, obližnjih drugstora i supermarketa u Čeiru, nešto od hemije, neki šampo, neki deterđent, neki domestos, ja ne znam šta već. Sve to dolazi, od neki tečni sapun, je li tako? Bilo što od hemije, s time kupujemo nešto što su deca svojim... I slatkiše. I slatkiše, svojim ručicama napravi slatkiše, naročito može i slatko i slano. I druga stvar, novogodišnja predstava, već od 21. pa do nove godine, dva puta dnevno, novogodišnje predstave, rezervišite karte, poziv društveno odgovornim kompanijama, jer od tih para pravimo paketiće za našu decu. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru. Hvala vama što ste nas pozvali. Ako ne znate gde ćete i kako da napravite paketiće za svoje zaposlene u nekoj firmi, ako imate dilemu, pozivamo sindikate, preduzetnike, ljude dobre volje, vas, građane, jel tako, da usrećite svoju decu. Mogli Tojska, da kaže, mogli, mislim, u Nobrenovićevu ulicu, malo prodaja, ali mislim i u ulicu Vazduhoplovaca kod aerodroma, takođe i malo prodaja i veliko prodaja, a može umjesto paketiće još jedna stvar, a to je dao voucher, pa deca dođu same i uzmu šta im se sviđa. Evo priče iz ove kompanije.